Dobroveče. Moje ime je Marko Stepanović. Do izborne tišine ostalo je još nekoliko sati. Kampanja će se voditi na društvenim mrežama i u preostala tri dana, ali što se medija tiče, vreme je da se svode računi. Najvažniji lokalni izbori u poslednjih 20 godina, to je jedino u čemu se vlast i opozicija slažu. Po svim drugim pitanjima imaju različite poglede na budućnost Beograda. Prvi put na glasačkom listiću biće čak 24 liste, a po svim istraživanjima samo oko dve bi mogla da se formira buduća beogradska vlast. Jedna je lista sadašnje vlasti koju predvodi predsednik države i koja nije istakla svog kandidata za gradonačelnika i druga koju predvode Pokret slobodnih građana i Narodna stranka, čiji se kandidat za gradonačelnika zna. Gosti poslednjeg predizbornog razotkrivanja su lideri koalicije Beograd odlučuje, ljudi pobeđuju. Kandidat za gradonačelnika, gospodin Dragan Đilas, zatim predsednik Pokreta slobodnih građana, gospodin Saša Janković i predsednik Narodne stranke, gospodin Vuk Jeremić. Vreme je za razotkrivanje. Gospodo, dobroveče. Dobrodošli u poslednje evo razotkrivanje pre nego što krene izborna tišina. Dakle, došlo je vreme da se svode računi, da vidimo kako je protekla kampanja, a pre svega velika zahvalnost jer ovo je prvi put da ste vas trojica kao koalicioni partneri zajedno u jednoj emisiji. Meni je zbog toga veliko zadovoljstvo. Najpre bih krenuo od onoga što je i najinteresantnije i nekako najsvežija, to je konferencija za medije koju ste danas održali u centralnom izbornom štabu vaše koalicije i koja se odnosila na to da su sada u poslednjih nekoliko dana prijavljeni ljudi iz drugih gradova u Beograd da glasaju u nedelju. Dakle, to nije vaša priča, nego su ljudi prosto slikali to po zgradama u beogradskim, uglavnom centralnim opštinama i poslali vam. Šta se zapravo dešava? Možete malo da objasnite našim gledalcima kakva je to zapravo akcija koja je sprovedena u poslednjih nekoliko dana? Pre svega da vam se u ime nas trojice zahvalim na mogućnosti da se desi to čudo da nas trojica budemo gosti zajedno negde, pošto mi imamo problem i pojedinačno da budemo gosti, a zajedno je već neverovatna koncentracija na jednom mestu. I mi smo se i trudili u ovoj kampanji da pokažemo i snagu naše koalicije i upravo tome da ljudi koji ne misle o svim stvarima isto o Beogradu, misle jako slično i potpuno isto i imaju isti stav da ima ono veliko zlo koje se nadvilo nad nas i da u toj priči je sve mnogo važnije, je to što mi radimo mnogo važnije od bilo kakvih nekih odnosa. Pri tome, ja zaista mogu da uverim sve Beograđane da oko ovih osnovnih stvari koje mi ljudima garantujemo da ćemo raditi u Beogradu, imamo potpuno 100% saglasnosti. Da oko toga nikad nije poslana ni jedna reč, čak i ni potreba da posebno pričamo. Ono oko čega smo takođe sva trojica sigurni, to je da smo mi većina u ovom gradu, odnosno ljudi koji ne žele da glasi za ovakvu vlast. Ljudi koji smatraju da nije normalno, recimo, da plata medicinske sestre bude 250 evra, nastavnika 350, a da potpišemo ugovor za spalionicu otpada gde Beograd plaća 50 miliona evra godišnje i da je plata daktilografa najmanja plata u toj firmi 2000 evra. Mi smatramo da je to skandal i sramot. Mi smatramo da ako je već ta kasa grada toliko puna kako pričaju ovi vlasti, pa podelite malo tih para ljudima, mislim, nemojte da dajete samo pare Arapima i za Beograd na vode i spalionice, dajte građanima novac. Ako imate novac, povećajte plate vaspitačicama, povećajte plate ljudima, kupite autobuse, gradite obdanište. I imajući sve to u vidu, i verujemo da većina ljudi to zna, i bez obzira na medije koji svaki dan služe da ljudi ubeđuju suprotne stvari, mi znamo da smo većina i da imamo velike šanse da na izborima pobedimo. Da bi se to sprečilo, vlast je pribjegla nečemu o čemu, evo, i Vuk Jeremić i Saša Janković pričaju već mesecima, a mislim da su oni dosta toga okusili na sopstvenoj koži pre godinu dana kad su bili predsednički izbori. A to je jedna činjenica da su u Beograd prijavljuje ogroman broj ljudi koji ne žive u Beogradu. Oni imaju lažna prebivališta. Dugo smo razmišljali kako sad, znate kako je kad prijavite prebivalište. Morate ugovor o stanu ili se vodi na vas, odete
jedino može u Ljermontovoj, kao što znate, odete tamo, prijavite, mi se kažemo, kako sad toliko ljudi, koji im je dao te ugovore, odakle? Sad se pokazalo o čemu se radi. Jednostavno, oni su prijavili te ljude na razne adrese. Kako ide, ono, kompjuterski ukucaju adresu, ubace u ličnu kartu i sad su stigli pozivi za te ljude na te adrese, gde sad građani vide u svojim ulazima ogroman broj tih pozivnih listića koji nisu nigde ubačeni, jer ti ljudi tamo ne žive. Njih tamo nema. Oni su izmišljeni za ove izbore, oni ih neće ni pokupiti, jer oni danas nisu u Beogradu i nemaju gde da prespavaju noćas. Oni će doći ili subotu večer ili nedelju ujutru da glasaju na beogradskim izborima. I mi smo o tome pričali, evo i pokret je podnosio, Saša će to da objasni šta smo sve tražili, da ja sad ne pričam toliko. Jednostavno, to se dešava. Ali pored svega toga, ja mislim da je ovo najbolji mogući motiv da ljudima koji žive u tim istim zgradama, koji vide te listiće koji su ostali poštari i nemaju da ih ubace, stavili ih sa strane, pa neće valjda da puste da ti ljudi koji ne žive u Beogradu odlučuju o sudbini Beograda i o njihovoj sudbini. Ja očekujem da oni, to bude dodatni motiv uz ovu lošu vlast, uz to što i mi garantujemo da ćemo uraditi, da ćemo promeniti mnoge stvari, da to bude motiv da oni izađu i da iskoriste svoje pravo glasa i da na izborima i oni budu deo pobedničkog tima. A predlažem da moji prijatelji još govore o tim pojedinačnim stvarima, pošto mislim da to jeste danas glavna tema i ta potencijalna opasnost od krađe izbora, krađe izborne volje je zaista ogromna. Gospodine Jankoviću, bilo je nekakvih najavi ranije, vaša koalicija je podnosila i krivične prijave povodom takvih zloupotreba i najavljivali ste ranije šta bi moglo da se desi, pa je vladajuća struktura optuživala da unapred pripremate neku vrstu haosa i tako dalje. Vi često potencirate da treba vratiti institucije tamo gde im je mesto. Da li su sad dobili direktan dokaz onoga o čemu se priča već od početka kampanje? Naravno, juče smo podneli krivične prijave protiv onih koji su formalno najodgovorniji, to su ministri unutrašnjih poslova, dr. Nebojša Stefanović i Branko Ružić, ministar za državnu upravu i lokalnu samoupravu. U Beogradu ima 17 gradskih opština i mi smo proteklih meseci tražili od svih 17 policijskih stanica u tim gradskim opštinama da nas obaveste po zakonu o slobodnom pristupu informacijama koliko je ljudi od predsjedničkih izbora pa do danas prijavilo prebivalište u Beogradu. Znate koliko smo odgovora dobili? Nula, nijedan. Zato što niko ni u jednoj policijskoj stanici, bez obzira na pritiske, neće da potpiše i stavi pečat i stavi svoj potpis na nešto što zna da je laž. Dakle, niko suštinski nema slobodu da kaže ono što jeste, ali kao što reče Dragan, papirići su došli. Došli su papirići za one nevidljive Beograđane i Beograđanke koji bi trebalo da zamene izbornu volju Beograđana. Kao što znamo, danas u Srbiji institucija nema. To znamo i mi, to zna i svet, to je već postalo sasvim očigledno, ali neće tako biti doveka. Ako neko pravilo mora da važi, to je pravilo da je svaka vlast smenjiva, da svakoj dođe kraj. Ovo je kraj, već se ova špica odjavna vrti. I oni koji ovo rade, ne samo Stefanović, dr. Stefanović i Ružić, već i oni službenici koji su unosili na backupu biračkog spiska da ne bi išlo kroz redovne kanale, da neki službenik ne bi propričao neistinite podatke. I oni na kraju krajeva i oni koji će da izađu, a ne žive u Beogradu i da se pretvaraju taj dan da su Beograđani sa suštinski lažnim ličnim kartama. Videli smo koliko je trebalo da se izda jedna lična karta. Lične karte danas u Srbiji izgleda jeftinija nego markica poštanska. I konačno oni koji su ceo ovaj sistem osmislili odgovaraće onog momenta kad ovi ljudi zajedno sa mnom, a duboko sam uveren u to da će to biti jako, jako brzo preuzmu odgovornost za ovu zemlju. Vratit ćemo institucije i kad vratimo institucije, ovo što sad pričam nije nikakva pretnja, to je samo čitanje zakona. Oni koji su ovo radili, iće u zatvor. Gospodine Jeremiću, vi od početka kampanje pričate o toj sinergiji između organizovanog kriminala i vlasti, zbog čega ste takođe često dospevali na naslovne strane tabloida kao neko ko izaziva haos tim svojim izjavama. Međutim, u poslednjih nekoliko dana su se desile još neke dodatne stvari koje ukazuju na to i evo kao vrhunac sada imamo te slike lažnih prijavljenih Beograđana i listića fantomskih koje dolaze u sandučiće gde ih poštari samo ubacuju onako, nemaju nigde da ih stave. Da li je ovo dokaz ovoga? Ja poslednjih nekoliko meseci govorim o tome da je u Srbiji u toku procesa srastanja u jedno
državi organizovanog kriminala i to nikada nismo imali u Srbiji. Imali smo teške momente, bilo je momenta kada je bilo više ili manje problema sa organizovanim kriminalom, bilo je problema sa jačom ili slabijom državom, ali nikada država i kriminal nisu bili jedno. A danas je u toku proces srastanja države organizovanog kriminala i to pod direktnom dirigentskom palicom predsednika Srpske napredne stranke, članova njegove porodice i njegovih najbližih saradnika. I ovo je jedan primer kriminala, organizovanog kriminala. Ovo je kršenje zakona. Dakle, ako vi prijavite lažno nekoga da živi u Beogradu, nameravate da ga u subotu ili u nedelju dovedete da glasa, to je kriminal. I to vrlo organizovani, s obzirom da, kao što je Saša objašnjavao, to nije bilo jednostavno uvesti sve te ljude u sistem, odštampati lične karte i tako dalje. Ja želim da podvučem da je to teško krivično delo za koje će sasvim sigurno ne samo inspiratori i organizatori odgovarati, već i odgovarati i svi oni koji budu uključeni u tako nešto. Mi danas imamo te listiće koji su poštari ostavljali sa strane ili nisu imali gde da ih stave. Imamo imena, prezimena i jedinstvene matične brojeve tih ljudi. Tako da bi ti ljudi trebalo da razmisli ipak o tome da li, ako zaista nisu Beograđani i ako je ovo jedan samo izlet 4. marta za njih u Beogradu, da li je vredno toga što im je obećano i toga što su dobili, jer sa druge strane nalazi se nekoliko godina u zatvoru. I to je prosto jedna vrsta moralne odluke koju svaka od njih treba da donese, a ovoj vlasti se približava kraj. Jer činjenica da srasta organizovani kriminal i država ne ostaje neprimećena od strane međunarodne zajednice. I kada to tako dođe na svetlo dana, kao što je došlo na svetlo dana prošle nedelje, kada je Srbija zvanično stavljena na listu od svega 9 zemalja sveta, koje se sumnjiče za pranje novca i finansiranje međunarodnog terorizma. Samo 9 takvih zemalja ima na svetu. Tu su Severna Koreja, tu je Irak, tu je Jemen, tu je Sirija i tu je Srbija. Dakle, i svet je počeo da uviđa da se to dešava u Srbiji i vrlo brzo će ovom režimu doći kraj i vrlo brzo će doći do odgovaranja pred zakonom svih onih koji su se od najnižeg do najvišeg, naravno, nivoa, ovi najvišeg najpre, ali svih onih koji su bili deo činjenja bilo kakvog krivičnog dela. Tu neće biti opraštanje. Nova vlast neće praviti greške prethodnih vlasti. A jedna važna stvar koju ćemo uraditi, da ne bi napravili greške prethodnih vlasti, je da se nikom neće opraštati kršenje zakona. Da li su zbog toga, gospodin Đilas, između ostalog, ovi izbori u Beogradu toliko važni? Ja sam u najavi rekao da jedino oko čega se opozicija i vlast slažu, to je da su ovi izbori možda u poslednjih 20 godina najbitniji. I pogotovo iz pozicije vlasti čini se da je njima jako, jako važno da ne izgube Beograd. Pa dobro, oni su ove izbore postavili kao pitanje, mislim, života i smrti. Ja mislim da naravno ne doživljam na taj način, ali doživljam kao jedno pitanje budućnosti Srbije, na koju stranu će ona otići. Nisu to samo beogradski izbori, ako se mi zaista trudimo da pravimo to, da govorimo o temama koji su bitni za Beograđane. Želimo da pokažemo da jedna vlast u jednom gradu može biti odgovorna prema svojim građanima i može da pokaže brigu za ljude. Znate, ja sam bio gradonačelnik 5 godina, 2 puta sam izabran, 2. put sam smenjen posle godinu dana, način na koji nema potrebe sada da zamaram bilo koga. Ali smo se mi i tada isto trudili da pokažemo brigu za ljude. Imali smo i pomoć porodiljama i trudnicama i puna plate za trudnice, imali smo i besplatne udžbenike. Danas, evo, meni juče kaže moja prijateljica, 17.000 dinara košta komplet udžbenika za 6. razred osnovne škole. I sad neko vam u gradu kaže bolje sami to da kupite nego da vam grad poklon. Mi hoćemo da pokažemo da jednostavno te pare koje u budžetu postoje, koje građani uplaćuju u budžet, mi smo ti kad budemo izabrani kako ih redistribuiramo i mi smatramo da bolje na besplatne udžbenike nego na rasvetu od 6 meseci, jelku od 100.000 evra i takve besmislice koje se trenutno dešavaju. Znači, to je vrlo jednostavno. Pa je bilo pomoć penzionerima koja je ukinuta, pa je ovim drugima čak ukinuta i penzija. Znači, to je jedan odnos, pazite vi, imate situaciju koje davno pre mene neko doneo odluku da porodice ljudi koji su poginuli u ratovima imaju pravo na popust od 50% na infostan. I neko dođe na vlast i smanji to na 30.
Pa čekaj, koji ste vi ljudi? Mi uvedemo 50.000 dinara za trudnicu kad se žena porodi, oni smanje na 10.000. Pa to su pare koje inače Beograd uopšte ne oseti. Ali vi mora pokažete da vas baš uopšte toliko malo briga za te ljude kad tako nešto možda uraditi. E, mi to hoćemo da vratimo. A kako reagujete, recimo, vi kada oni kažu pa Đilas to tako deli šakom i kapom, pa je zato napravio dugove grada? A uvek kažem ono što jeste besmislica. Ja vas podsjećam samo, pošto ja ne mogu da odgovorim na razne besmislice. Znači, ima neki fiskalni savjet, to je vrhovno neko fiskalno, finansijsko telo ove zemlje, rekli 400 miliona. Rekao ministar Vujović da je 400 miliona, za koga inače čujem da neće još dugo ostati u ovoj vladi. Ali ja vas, umjesto da vam objašnjam koliko je to besmisleno, ja vas samo pozivam da pomislite ko su ljudi koji su to izgovorili. To su isti oni koji su rekli pre 6 godina kad mi dođemo na vlast, u ovoj zemlji će porasti plate i penzije, pa su smanjili 10-15%. Isti oni koji su rekli bit će 3,5 milijarda arapska investicija u 4 godine, pa nema ničega, nema 1% te investicije. Ali se ruši most koga sačuva učitelj Miladin Zarić 44. od fašista, oni ga ruše pošto nekom arapskom šejku je ružan kad gleda kao iz Beograda na vodi i oni tramvaj mu kao tantrču, ne znam zašto. Pa su onda rekli... Biće ružan za slučaj da se ikad završi. Pa onda kaže, tako je. Znači onda kažu doće Mubadala, to je 4 milijarde evra investicija, pravit ćemo čipove. Naravno, niti Mubadale, niti čipova. Pa onda dođe predsjednik države, okreće onaj Mercedesov znak na autobus i kaže, od sad ikad bus proizvodi Mercedes. Prođe 4 godine, ja pitam Beograđane, jeste videli jedan Mercedes u autobusnu ulicu? Pa, znači, ne proizvode se. E, to su ti isti ljudi. E, kad ti isti ljudi kažu za Đilasa ostio budžet, za Jankovića kažu ovo, za Jeremića to, pa znači, kao što su lagali ono, tako lažu i ovo. I mi ne možemo na to da odgovaramo, argumentima su besmisleni. Drugo, svako ko živi u Beogradu zna, u te 4 godine, 2 mosta završili, 3. skoro do kraja, 45 obdaništa, 8-9 osnovnih škola, 4 doma zdravlja, bulevari, ulice. Ovo je, da završim time, ovo je jedinstvena vlast na svetu. Oni ne mogu nabrojati 10 stvari koje su radili u 4 godine. To je neverovatno, kako u Beogradu nemate 10 stvari. Nego na onom njihovom flajeru prvi je fontan, drugi je ta lažno smanjenje nezaposlenosti, treće, nema treće. Treći Beograd na vodi. Pa kako Beograd na vodi? Pa prošlatanom promenadom, najlepšom u Evropi, naravno. Ukinuli su takse za RTS u nisu. Nisu. O tome pričaju. Znači, čekajte, jedno vas neko slaže, drugi put, treći put. Pa više ne pričate s tim ljudima. Eto, to je ta razlika. Ja vam garantujem i mogu, i ovi ljudi me podržavaju u tome, da to što su mi stavili, da ćemo mjesec dana dovedemo te stvari, da ćemo, ako nam prenesu prosvetu, zdravstvo i bezbednost, da ćemo povećati plate 15% tim ljudima. Mi ćemo to da uradimo. Mi to ne obećavamo tek tako. Izračunali smo sve, to je 7% budžeta. Mi ćemo to da uradimo. I taj da se takmičimo u tome ko će šta da uradi, ko je šta uradio, a ne u tome ko će da izmišlja više, ko može više laže. Mi u toj borbi laži gubimo sigurno, odmah da vam kažem. Gospodine Jankoviću, kako vama kao pravniku izgleda ta činjenica da je predsjednik države nosilac jedne liste i na toj listi ne postoji ni jedna stranka? Dakle, lista se zove po jednom čoveku. Da li on na taj način sebe isključio kao predsjednika svih nas i oni koji su glasali za njega i onih koji nisu? I ako je ta vlast SNS u prethodne 4 godine bila najbolja u poslednjih 50 godina u Srbiji, kako oni tvrde, zbog čega onda predsjednik države mora da nosi tu listu, a neki drugi ljudi, ajde da kažemo poznati javnosti sa televizije ili iz nekih drugih situacija, moraju da izađu u prvi plan, a gradski menadžer i gradonačelnik su negde u pozadini? Za mene, ja moram to da kažem, on nije predsjednik države. On je prisvojio tu funkciju na potpuno nelegitiman način. Vuk i ja smo bili suštinski glavni suparnici na predsjedničkim izborima jer su za nas važila pravila o predsjedničkim izborima. Za njega nije važilo ni jedno pravilo. Sjetite se, pa ja sam podneo ostavku sa mesta zaštitnika građana da bi ušao u predsjedničku kampanju. On je vodio sa mesta predsjednika vlade, zaista brutalno zloupotrebljavajući sve. I danas on se ponaša kao da nije deo ni pravnog sistema, suštinski i nije. Za njega ne važe zakon i on kaže da on raspisuje izbore. Uopšte se ne trudi da to sakrije. Mislim da je čak ključni moment kada je pukao ta maska, ako se sjećate one sednice vlade posle poplava, kada je on vikao na ministre, oni su zapisivali njegove odluke, iako je vlada kolektivni organ, morali bi da glasaju, načelnik generalštaba je primao naređenja od čoveka od koga ne sme da prima naređenja, i on je to svesno radio da bi pokazao celoj zemlji kako za njega
ne važi ništa drugo. I da je naravno sve tako kao što priča, pa ne bi moralo ništa od svega ovog sa čim sam počeo emisiju da se dešava. Prvo, ja ne bih krao izbore. Sve i da ih gubim, naravno. A drugo, ako sam tako dobar, pa zašto bih krao? Zašto bi pravio spotove sa političkim protivnicima u kojima pokušavam da im se izrugujem, u stvari pokazujem svoje pravo lice? Zašto bi nevidljive Beograđane useljavao u nevidljive stanove? Zašto bih svakog dana uveravao Beograđane da je metro išarani autobus? Dakle, to se jednostavno ne radi. I ta laž puca. Dakle, ova laž puca, to je potpuno jasno. I ogromno je pitanje samo da li ćemo mi dozvoliti da se to dešava još jedan izborni ciklus ili ćemo odmah sad prekinuti ovu štetu, a šteta je gotovo nenadoknadiva. Gospodine Jeremiću, vi ste govorili o tome da i svetska javnost već otprilike shvata šta se ovde dešava i ne samo da shvata, nego da počinje na neki način i da reaguje. Predsednik države je u okviru ove kampanje dosta koristio prostor i svoju funkciju i za odlazak u Nemačku i za razne druge teme koje su van beogradske, da kažemo, pa naravno nisu nas zaobišle ni nacionalne teme poput Kosova i Metohije. Imali smo ju na početku kampanje ubistvo Olivera Ivanovića, priču o tom pravno obavezujućem sporazumu koji sad po svaku cenu i hitno moramo u ovoj godini da potpišemo sa Kosovom. Šta vi o tome mislite? Pa ta poseta Berlinu se desila prilično neisplanirano i kao posledica zapravo stavljanja Srbije na listu crnu u prošli petak na sastanku najmoćnijih država sveta, 35, u Parizu. Zapravo on je u Nemačku pozvan da da raport, da objasni zašto se to desilo i nije imao prijatan razgovor, a nemačka strana je činjenicu da je on u defanzivi i na kolenima iskoristila da ga još jednom natera da zakuca svoje obećanje vezano za Kosovo. Dakle, priča o pravno obavezujućem sporazumu o sveobuhvatnoj normalizaciji odnosa između Kosova i Srbije. To je ono o čemu se govori, to je ono na čemu zemlje koje su podržavaoci kosovske nezavisnosti insistiraju, je zapravo pravni dokument koji omogućava Kosovu stolicu u Ujedinjenim nacijama. I predsednik Srpske napredne stranke koji iz Nemačke dođe sa puno modrica u diplomatskom smislu. Sa puno modrica jer je morao da objašnjava zašto smo na listi zemalja koje finansiraju terorizam, zašto smo na listi zemalja koje se bave pranjem novca i pored toga gde mu je predočeno da ukoliko ne dođe do prestanka takvih aktivnosti, može doći do direktnih finansijskih sankcija, vrlo sličnih onima koji su se desile Srbiji već 1990. godina sa praznim prodavnicama, sa vizama i sa svim onim drugim. Dakle, kada dođu do teme Kosova, oni mu kažu, dobro, ako nećeš da ti se sve to desi, morat ćeš da potpišeš sporazum. I onda on dođe i kaže, od nas se traže bolni kompromisi i mi moramo da pristanemo na bolne kompromise. To nije istina. On mora da pristane na bolne kompromise zbog toga što ima mračnu prošlost i još mračniju sadašnjost. Dakle, on je neko koga drže u fioci. On je neko koji mora da uradi ono što mu kažu, jer u suprotnom svašta može da se desi i sa njim i sa vladom koju on vodi. Neko drugi koji nije napravio takve faulove u prošlosti, neko drugi koji ne pravi takve faulove danas, ne bi morao da se vadi time što će stavljati potpis na sporazum koji vodi Kosovo u Ujedinjene nacije. On je obećao Angeli Merkel potpis na sporazum koji vodi Kosovo u Ujedinjene nacije. Ja nisam. A ne verujem da je to radio ni bilo ko drugi u ovom studiju.
Da li je možda zbog ovoga što je gospodin Jeremić rekao i pojačana kampanja na takav način u Beogradu da, evo vi ste bili gradonačelnik pa se sećate kako su izgledale te dve kampanje, dakle da sada imamo te kapilarne glasove, da ljudi koji su zaposleni u javnim preduzećima moraju da prijave po desetoro, pa ovih desetoro još po petoro i tako dalje, da se zvoni na vrata ljudima, evo kod mene su recimo tri puta bili, gde znaju moj JMBG, znaju ko tu sve stanuje, koliko je starijih, koliko dece i tako dalje. I onda ljudi kažu, dobro, glasat ću svakako za SNS. Ništa se nije promenilo u poslednjih 18 godina, osim sa činjenice da su oni ljudi koji su bili radikali nekad sad naprednjaci, sada idu na izbore sa pozicije vlasti, a tad su išli sa pozicije opozicije. Mi smo zaborali vreme od pre 20 i nešto godina, mada moram da priznam da neke od tih stvari su bile izuzetno demokratski napravljeno odnosno na ovo sada. Ništa se nije promenilo. Samo se činjenica da oni imaju vlast i da onda oni način na koji doživljavaju i vlast i odnos prema svemu koriste na brutalan način. Da traže da svako mora da potpiše u koji radi u gradskim preduzećima. Da dovedete neke, kako ste rekli, kapilarne glasove. Evo ja se bavim politikom od 2004. 2005. Ja nikad u životu nisam to čuo. Mislim, nismo se nekim bavili. Pošto nemamo doktora više, onda kapilarima se... A ja ne razumem uopšte. Znači, ljudi su u strahu, jednom ogromno, pa znate sami, kad ih neko samo nemoj da me slikate, nemojte ovo, pa nije to slučajno, to iz nečega izlazi, kako do pre 5 godina to niko nije govorio, da li je ikad niko imao problem u Beogradu, u bilo kom preduzeću ili u gradu, kažete u ulici, ja sam za SNS, pa niko nije imao problem, mislim, danas su to probleme, danas se naši štandovi opkoljavaju ljudima u nekim belim kabanicama koje nas sprečavaju da nam građani priđu, unose se u lice neki ljudi kao Janković i optužuju ga za potpune besmislice na pola metra od vas, znači to se danas sve dešava. Znači, ja ću to prevesti na, meni se čini, najbolji srpski jezik. Pre toliko godina su širili mržnju prema drugim narodima, a sada širi mržnju prema delu svog naroda koji ih ne podržava. Ništa drugo se ne menja, samo je drugačiji neprijatelj. Nekad sam ja bio izdajnik, što nisam bio za tu vrstu politike, nego sam bio za politiku saradnje sa svetom i Evropom, a danas sam kriminalac, jer ne znam, ja to danas sam protiv Vučića, pa, ali usput sam izdajnik. Znate, predsjednik države je došao na RTS i rekao za nas trojicu i za još naših troje partnera koji su bili na toj preskonferenciji, da niko reč nije rekao da je Oliver Ivanovića neko naredio ubistvo i tako dalje. Saša je mnogo pažljivo pričao o tome. On je posle toga došao na RTS, rekao su mi jadnici, bednici, izdanici i neprijatelji. Pa ko je to reč? Pa kako predsjednik države? Pa treba da spajamo, treba tu mržnju da smanjimo, a ne da je povećavamo. E sad, to ide tako i na ovim izborima ljudi treba da se izjasne da li žele da ostanu u toj priči ili žele što da promene. Ja da ubeđujem nekoga da izlazimo, kažem, ovo su najvažniji izbori u poslednjih 25 godina, pa to smo im već govorili 20 puta. Svako treba sam da vidi, ali ova zemlja zaista propada. Znači, nijedna stvar koja je obećana se nije ispunila. I možete vi sa 5 televizija s nacionalnom frekvencijom i sa tim tabloidima da malo narod anestezirate, ali to ne ide tako, u svetu ne prolazi, evo Vuk je to rekao. Znate, ja sam čovjek, mi u našoj nekoj priči smo se našli po tome što je svako od nas, po mom mišljenju, veoma dobar u jednoj od oblasti, mislim. Vuk je završio mnogo ozbiljne škole, predsjedavanje nacijama, ima iskustvo diplomatsko koje ja mislim da niko u Srbiji ni blizu nema. Saša je u svom životu radio stvari državne administracije i ustanovio jednu instituciju koja nije postojala. Mislim, on kad ide za to, nisu mogli da izgovore to ombudsman. Niko nije ni znao da šta je to. Pa nije, mislim. I oni sada kad kažete ombudsman, oni kažu Saša Janković. Oni ne znaju ni ko je taj novi koji je došao posle tebe. Ja sam čovjek koji je vodio grad i bavio se ekonomijom i biznisom, mislim, i organizacijom menadžerskim poslom. Ja mislim da smo mi jako dobar spoj sa svim ovim ljudima koji su tu još od nas, i uz Borka Stefanovića, i Janka, i ove ljude iz sindikata i tako dalje, iz Sargalenovića koji vodi Šabac. Mislim da je to jedna dobra priča, da svako ima neki kvalitet. I da završim tim. Evo, Vuk je pomenuo tu listu na koju smo došli. Ja godinu dana gledam i ne mogu da shvatim kako je moguće da dinar raste u odnosu na evro. I evro raste u odnosu na sve valute, u odnosu na dolar, u odnosu na švajcarski franak, u odnosu na funtu, na sve samo rublju da ne govorim, tursku liru, znači su neke ozbiljne zemlje velike. Samo pada u odnosu na dinar. Čekaj, kako je moguće, imamo najmanji rast u Evropi, ništa nemamo, izvoz je mnogo veći od uvoza, znači potrebni su nam evri, pa kako uvozimo, platimo evro, gde su, kako? E onda dođe ovo prosto objašnjenje. Srbija na zemlji, na listi 9 zemalja koji su optuženi za pranje para,
od oružja, od droge i tako dalje. Znači, neko ubacuje evre ovde, mi mu te pare operamo, pretvorimo u dinare pa vratimo u evre i onda on to iznese, mi smo na toj liste. Zato, jer znate šta, kurs je isto pitanje potražnje i ponude. Ako imate više evra, evro pada. Ako imate manje evra, raste, kao u radnji. Ono što, čega nema, to košta više. Vrlo prosto, je tako i ovde. I samo u zemlji Srbiji ekonomski propadamo, slabiji smo od Bosne, slabiji smo Makedonije, od Albanije, manje nam plate, nama naša valuta sve jača i jača. Pa eto tako, ali da vam kažem nešto, neće to sve da pusti. Kakav god je taj svet, a imam milion jednu zamerku na ponašanje i Evrope i sveta u odnosu na sve ovo i tako dalje, ali uvek poznam šta mi možemo sami da uradimo, pustite njih. Neće da pusti da se u sredini Evrope, mi smo centar Evrope, napravi zemlja koja je organizovana praonica para. Zato ćete videti sada, kad to mora da stane, koliko će još ovaj kurs da izdrži na ovom nivou, a koliko će odjednom početi da pada dinar i da raste evra. Evo, sačekajte malo pa ćete vidjeti. Ja znam kada dođe leto ili ovaj, novogodišnji praznici, onda nam objasni kako dolaze naši ljudi koji žive u svetu, pa ostavljaju evre donose i da je to onda... Da, i turista, da je ogroman broj turista, ti milioni turista koji dolaze. Pa znate, evo, stvarno da kažem kao šalu. Pa čekajte, ljudi kažu 130.000 noćenja za novu godinu, a mi imamo 16.000 kreveta. Pa šta su se smenjivali na sat vremena u svakom od tih kreveta, dođe 10 turista, pa po sat vremena spava, mislim, ne razumijem. Pa to ne može, fizički ne može. Mislim, ima nas nekih sa tehničkih fakulteta koji znamo da u jednu zapreminu možda stane određena količina nečega. Ne može jedan krevet 8 do 10 ljudi, mislim, jednostavno ne ide to. Gospodine Jankoviću, od predsjedničkih izbora, to ste vi i gospodin Jeremić najbolje osjetili, meni se bar tako čini, počela je jedna nova vrsta kampanje. U tu kampanju su sad uvedene i porodice, ljudi, dakle, supruge, prijatelji, najbliža rodbina, izlače se neke nevjerovatne situacije, izmišljaju se neke potpune besmislice. Kako reagujete na to? To je sad pitanje za svu trojicu. Vi ste to naravno prošli još pre nekoliko godina, a od predsjedničke kampanje na ovamo, čini mi se, vas dvojica ste posebno na udaru. Kako se s tim boriti? Šta kažete ljudima? Pa, da vam kažem da mi ne smeta, neću da vas lažem, naravno da mi smeta. Vi kad kažete lopovu da je lopov, pa njega baš to previše i ne pogađa. Negde on zna da je lopov, pa mislim, okej, prevalio si me. Nama smeta, dakle, sasvim sigurno Nataša Jeremić smeta kad je neko pred celim svetom praktično označi kao narkodilera. Ili naravno da meni smeta ako sam označan kao ubica svog prijatelja. Pre nekoliko dana je čak i porodica, otac je rekao da nema niko dozvolu da zloupotrebljava taj slučaj i da želi da se o tome više ne priča. Ja više neću o tome da pričam, ali ti ljudi nemaju nikakvog obzira. Nikakvog obzira. Uzmite mi, amputirajte mi moral. Dajte mi medije i tajne službe. I ovo što je Dragan rekao, za mesec dana, pa ljudi, i pokažite mi najboljeg od vas u studiju. Za mesec dana prelazit ćete s druge strane ulice kad ga vidite ili kad je vidite. Tolika je moć kad vi nemate nikakvog obzira, kad vam ne predstavlja moralni problem, da kažete laž. Ali to ima svoj rok trajanja. I ovo što prolazimo, znamo zašto prolazimo. Dakle, svesni smo toga, niko od nas nije bio naivan na početku pa da se iznenadio. Nismo se, niko od nas se nije prevario novim Vučićem, dakle, pomislio da je rodio se jedan novi Evropljanin, divan, bajan, sjajan. To je isti onaj čovjek koji je radio sve što je radio u 90-im, koji je stekao stan u 90-im, koji je slao druge ljude poput mene na ratište, vičući o srpskim zemljama, a onda udobno iz svog stana sutra prebrojava avione NATO pakta koji su nas bombardovali. Dakle, to je to. Međutim, znamo zašto ovo radimo. Neko mora. I to što su se reflektori uperili na nas, prema nama, ima neki razlog. Kao što je Dragan rekao, dakle, nas trojica sedimo ovde, Vuk je neka vrsta garanta da će sutra Srbija, kada preuzmemo odgovornost za nju, a ja sam duboko uveren da će baš ova tri čovjeka biti oslonci sutrašnje Srbije, da će ta Srbija poštovati svoju tradiciju, da će poštovati svoju istoriju, svoj duh, duh ovog naroda, a istovremeno da će u svetu biti izuzetno dobro prepoznata. Dragan je garant da će se stvari dešavati
u realnom životu, ne na papiru, ne u tabloidima, nego ćete moći da dodirnete most, da dodirnete školu, da odvedete dete u vrtić, a ne da nacrtate dete kako ide u vrtić i kažete vidite šta sam uradio. Dakle, on čovjek radi, gazi sve pred sobom da postigne cilj koji je cilj opšti, opšteg dobra i ne interesuju ga smetnje. Ja mislim da ja mogu da kažem da sam neka vrsta garanta da će sutra Srbija biti institucionalna zemlja u kojoj neće zavisiti od dobre volje bilo čije, da li će neko otići u zatvor ili ne, da li će firma otići u stečaj ili ne, da li će inspekcija maltretirati nekog ili ne, da li će ljudi imati svoja prava ili će biti samo nevidljivi Beograđani na papiru kad im zatrebaju sutra kad su u stanju nužde da ih precrtaju ovako, eventualno im daju sendvič. Dakle, garant sam da će Srbija raditi kao institucionalna država, da će zakoni se poštovati, da će oni važiti podjednako za sve, da će ovo biti zemlja prosvećena, a ne zemlja u kojoj se gazi, u kojoj se gazi obrazovanje, gazi nauka, gazi kultura, gazi umetnost. Dakle, to su neke stvari koje mi možemo zaista, ne na osnovu toga što sad pričamo, nego na osnovu toga što smo do sad uradili, da kažemo, ako se Vučić nije promenio, pa nismo ni mi. Gospodine Jeremiću, ako se ne varam, vi niste bili recimo gost na RTS-u od kraja predsjedničke kampanje. Takođe, ni vi. Vi ste, gospodine Đilas, bili jedno 10 minuta u jednoj emisiji, što je već dobar rezultat. Znači, imate 10 minuta prednosti. Kako vam izgleda uopšte ova kampanja i u tom medijskom smislu? Evo, pričali smo sada o toj nekoj agresiji koja je definitivno pojačana. Imali smo to opkoljavanje Borka Stefanovića, pa jedan strašan protest protiv Sande Rašković Ivić, gde su neke starije gospođe dozvolile sebi jedan nastup i tako dalje. U medijskom smislu... Starije gospođe, inače samo da vam kažem, da vam dodam, starije gospođe su se okupile odjednom. Iznenada. Iznenada ih je bilo, njih 20-ak oko Sande Rašković Ivić i skandirale su joj, izdala si Kosovo. I onda kad su se sklonile kamere, gospođe su otišle, ali ne gradskim prevozom, nego su sele u 4 ili 5 automobila koji su ih čekali, koji se nisu gasili. Gospođe su, dakle, dovedene organizovano i odvedene organizovano, a za potrebe širenja tog straha. To zaista ovo čemu su pričali Saša i Dragan, ovo nikad nije bilo to opkoljavanje štandova u formaciji falange od strane uniformisanih aktivista. Koji mozak to smisli? Ko može to da smisli? Evo, ajde, kaži sam. Da, dođe neko od naših saradnika s takvom idejom, pa pogledali bi ga, rekli. Da izbacili. To je davno, ja kažem, mislim smišljeno, naročito 30. godina ovog veka, prošlog veka u Evropi je bilo dosta, da kažem, aktuelno. Takvih ideja, da. Takvih ideja je bilo i one su sad samo u nekoj novoj formi razrađene. Naprimjer, danas ti aktivisti nisu uniformisani u crnim uniformama, već u belim žaketima, tako da nije potpuno identično, ali koncept i zamisao je isti. Samo prilagođeno modernom vremenu, naravno. A najupečatljivije, ja bih rekao, i najdirektnija medijski opis ovoga svega što se dešava je to praktično svako nedeljno, nekada i češće, gostovanje predsednika Srpske napredne stranke na televizijama koje emituju samo reality i njega. Zapravo samo reality. Da li možete zamislite u nekoj zemlji Evrope nekog predsednika koji sa Marićem govori nekoliko sati između dve epizode Parova? Da li možete zamislite Emanuela Makrona ili bilo kog sa kojim on inače voli da se uspoređuje? Ili, ajde da ne idemo u Evropu, zamislite bilo kog prethodnog lidera ove zemlje, Tita, on voli sa Titom da se upoređuje. Ili Miloševića, u čijoj je vladi bio ministar propagande. Da li možete da zamislite nekoga da se tako ponaša? Dakle, između dve epizode, sad neću da opisujem i šta su i parovi. Da ne opisujete baš događaje, jel? Pa, to naprosto nije ovde ni mesto ni vreme za tako nešto, ali on vlada preko realitija. Nekada direktno, tako što sedne u realiti, u tom realitiju je njih obično samo dvojica, on i Marić, nekada bude još poneko. Znači, i direktno vlada kroz realiti i, naravno, bombardovanjem kolektivne svesti
sa onim sadržajem toga što se dešava u tim farmama, zadrugama, parovima i tako dalje. I uopšte pravljenjem junaka običnih ljudi od takvih karaktera i takvih individua kakvi se tamo provlače i sve ono što oni rade. Mi nemamo normalnu medijsku sliku, mi nemamo ni izbliza medijske slobode koje bi mogli biti minimalno nalik na ono što je danas norma u civilizovanom svetu, eto, recimo u Evropi koja nas okružuje. Ja nisam ni jedan jedini put mogao da se pojavim na RTS-u, a inače svake dve nedelje pišem pismo. Jedno izuzetno uljudno pismo direktoru RTS-a, gospodinu Bijoševiću. Od dana kada smo osnovali Narodnu stranku, a to je bio 22. oktober prošle godine, svake dve nedelje sam pisao pismo gospodinu Bijoševiću, tražeći da odvoji 15 minuta vremena ili koliko god ima vremena za mene da me primi na sastanak. Ne da se pojavim na televiziji, nego samo da me primi na sastanak, da ga obavestim o tome da postoji nova stranka i da izrazimo našu spremnost da sarađujemo sa javnim servisom. Nijednom mi nije odgovoreno. A ja pišem svake dve nedelje. I nastavit ću ja pišem svake dve nedelje, ne samo gospodinu Bujoševiću, već i drugim. Ja sam dosta uporan čovek. Znate, mi ćemo posle promjene vlasti doneti zakone o poreklu imovine i jedan isto tako vrlo važan zakon, a to je zakon o lustraciji. I bit će puno dokumenata koji će posle toga služiti u sprovođenju u delo zakona o lustraciji. Zbog toga sam ja vrlo uporan i sve stavljam na papir i sve ostavljam u arhivi kao tragove. Promenit će se stvari u ovoj zemlji. Ja verujem da će se promeniti vrlo brzo, jer od kada smo postigli ovaj zajednički dogovor i od kada je ovaj front opozicioni napravljen, mogu je da bude još i širi, mi smo pozivali na to da bude jedinstven. Nije bio jedinstven, ali dobro, takav kakav jeste, mislim da će vrlo brzo doneti razliku. Vi ste jedno vreme, dok ste bili gradonačelnik Beograda, a i u onom periodu kada je SPS odlučio da pređe na drugu stranu, rekli da ste imali oko 250 naslovnih strana. Posle toga jedno vreme niste se pojavljivali, dakle, u tim tabloidima i sad ste ponovo opet, što bi se reklo, glavni glumac. I verovatno ljudi misle, i mnogi će me možda i pitati sad kad sam sedeo sa vama u istom studiju, da ste vi neki najgori čovjek na svetu, šta ste, za sve ste krivi, pa ste rekli sad na ovoj završnoj konvenciji da niste krivi za požar koji se desio u Beogradu na vodi. I u kome čovjek koji ima 67 godina radi na crno i nema osiguranje, radi na toj zgradi. A znate kako, ajte da malo nesemo neke vedrije tonove u ovu našu emisiju, da ne bude samo da smo negativni, da kukamo, mi znamo da živimo, znamo šta nas čeka i znamo da možda pobedimo, mislim. Jer to što nudimo je zdrav razum. A što tiče naslovnih strana, pa moram sam malo da pustim Saši i Vuku, mislim, da se oni pojave nekim naslovnim stranama. Ne moram samo ja da budem taj čitavog života, mislim. Dobro, ali sustižu vas. Bio sam širokogrud, pa sam im prepustio malo, ali evo sad smo se tu izjednačili, sad smo gledamo zajedno. 300 naslovnih strana u red, svaki dan. Tako da, to je sve u red. Sve to, da te nam kažem, sve to na kraju kraja nebitno. Znači, neki ljudi će da veruju, neki neće da veruju. Jednog dana kad se bude promenila vlast, mnogi će reći, jao, da li je moguće, oni koji su biti malo iskreniji, drugi će reći, ja nikad nisam bio za njih. Ali znate šta je suština ovih izbora? Što je ovo sad pitanje zdravog razuma? Nema ovo sad neke, sad mi tu nešto nudimo, pričamo, objašnjamo, čekajte ljudi. Jer hoćete da imate mesto obdaništa za vašu decu, za vaše unučiće ili nećete? Jer hoćete da bude besplatno da platite? Jer hoćete da u školi imate besplatne udžbenike, jedne u školi, jedne kod kuće, da ne vuku deca one torbe od 10 kila? Znate, mi smo našu decu pretvorili. Vuk je puno putao kao ministar, ima ono koferče sigurno sa točkićima, mislim. Ali vi sad imate svako dete s točkićima, mislim, svaka torba ima točkiće, mislim, to je neverovatno, mislim, potpuno. Ja kad sam išao u školu, prosto imali ručne, pa onda nešto kao rana, ovo je strašno. Mi hoćemo da napravimo besplatno. Hoćemo školskog policajca da čuva tu decu, hoćemo zdravstvenog radnika ako neko dete padne, da dok ne stigne neka pomoć i tako dalje. Mi hoćemo mladi bračni parovi, imaju gde da žive, da ne žive s roditeljima, damo tih 150 evra. I to isto postoje. U Hrvatskoj to već postoji, mnogih zemlja postoji. Besplatni udžbenici u Švedskoj. Znači, u Beču su besplatna obdaništa. Hoću da vam kažem da mi ništa ne izmišljamo. I hoćemo povećati plate ljudima. Zato što ne može niko ne ubedi da je Rumunija toliko bogatija od Srbije, da tamo može
medicinska sestra ima 900 evra platu, kod nas 250. Napredovali su oni puno za ovih 20 nešto godina, ali nije baš takva situacija. Znači, preraspodela je loša. I to mi sve hoćemo. Hoćemo da pomognu ponovo za van telesnu oplodnju. Znate, imali smo tri pokušaja, pa na kraju 2014. ukinuto, pa 2,5 godine nije bilo, pa sad na celoj Srbiji. Ali neko je ukinuo 2,5 godine. Mislim, to su nevratne stvari. I sve to zajedno košta 16% budžeta. Znači, nije da nema para, samo odlaze na pogrešne stvari. E sad, kad ja vam to navedem, a neko kaže u sve to, mi hoćemo da privatizujemo PKB, mi kažemo zašto, ljudi, mislim, 25.000 hektara možda bude lokomotiva razvoja pola Srbije, prodajete za neku sitnu paru. Mi nećemo koncesiju na aerodromu, hoćemo sami te pare da napravimo. Znači, mi oko svega toga mislimo isto. Evo, danas je profesor Vukan Vučić oglasio jednim tekstom za koji politika rekla da je predugačak, pa ne može da ga objavi. To je čovjek koji je nama vodio stručnu grupu za metro, koji je profesor u Pensilvaniji, u Filadelfiji. Čovjek je rekao, ljudi moji, pa kako može ako neko nešto... 50 metrova je grad. Znate u kojim gradovima on sve bio? Inače, je čovjek koji posle desetina godina ponovo uzeo srpski pasoš sa svojom gospođom, jer smo ga pozvali da pravi metro u Beogradu, on je već bio Amerikanac. Posto ja ga pitam, služi pasoš, on kaže, odlično, išao sam u Rusiju, a mislim će ga koristiti i u Ukrajini i u Kini, bolje nego američki. Znači, ima to neke prednosti, taj naš pasoš. Znači, može ukoliko se ove sankcije ne dogode, sledeće godine mogle bi. Tako je, a vidite, to je ta priča. Znači, sad vi kažete, čekajte, jeste vi sami da kupujete udžbenike, da nemate mesta za dete u obdaništu, jeste vi za to da vam se smanjuju plate i penzije, da rastu, jeste vi za to da prodamo ono što je naše, mislim, što kaže ovo je moj iz PKB-a, pa ko prodaje dvorište, niko živi, mislim, imaš kuću, imaš i dvorište. Jeste vi za to? I sad vi meni kažete, hoćete ubedi neko, da li to bio gospodin predsjednik države, neko drugi, da je više ljudi za ovo što oni ukidaju sve nego što mi kažemo ćemo da uradimo. Pa nije, neće biti. I da završim time. Ne mogu dobiju više od 380.000 glasova sve sa svojim upisanim biračima. Nemojte, zaboravite na tim predsjedničkim da je kao bilo 915.000 u Beogradu i tamo su glasovi ubacivani. Kakvi 915.000? Nema. Nego sad neće moći, jer je kontrola bolja, pa upisujemo birače. Ali ništa vam to ne vredi. Sa SPS-om maksimum 370.000-380.000 glasova. Ako izađe 850.000, a ja mislim da će izaći realnih ljudi u ovom gradu, pa 450.000 je dovoljno za pobedu ovog dela, svi koji su protiv vlasti. Niko od nas, evo, se čuje danas u emisiji, izađite, glasajte broj 11. Mislim, odlično je slogan, pozovi 011 da reši problem. Ne, mi kažemo izađite i glasajte protiv ove vlasti, kogod vam odgovara, ali koristite taj glas, ljudi. Ljudi su ginuli u revolucijama da imaju pravo glasa. Iskoristite ga, zaokružite bilo koga, a osim ako ste za vlast, onda ostanite kod kuće da se ništa ne promeni. Gospodin Jeremić je rekao na završnoj konvenciji vaše koalicije da od 4 naša sugrađanina samo jedan glasa za vladajuću strukturu. I da će oni svi izaći do jednog na izbore. Matematika mu dobro ide, mislim, završio školu. Da, kao i fizika. Pa da. Gospodin Jankoviću, kako onda ljude koji bi glasali za vašu koaliciju ili za neke druge opozicione liste motivisati da izađu u nedelju? Ja ne znam više, sad ovo što ću reći nije pretjerano politički promišljeno, ali pogledajte oko sebe. Ako treba Vuk Jeremić, Dragan Đilas i ja da vas uveravamo da ovo nije život dostojan 21. veka i čoveka, dostojanstvenog čoveka u Srbiji, mislim da nema potreba da i mi vređamo inteligenciju građana. Međutim, zašto nam se dešava da ljudi ostaju u kući? 25% suštinski ljudi glasa za Aleksandra Vučića. I od tih 20% on je uspio efikasnost da digne na neki 95%, dakle suštinski izvuče svakog. Ucenom, mitom, lažnim obećanjem, prevarom, falsifikatom, pritiscima za posao. Mi s druge strane okupljamo ljude koji misle svojom glavom. Vučić ogromnu količinu energije i novca troši na propagandu da ubedi ljude da su svi isti. Nismo svi isti. Možda ja nisam dobar, evo ja možda nisam dobar, ali sasvim sigurno neko ima ko je dobar i prilično je sigurno da neko od nas koji sedi ovde je stvarno dobar. Dakle, nismo svi isti. Drugo, onda volimo da budemo posebni. Pa da kažemo, ja bih glasao za njih, ali nije trebao Vuk crvenu kravatu, a trebalo da idu zajedno. A ako idu zajedno, ne, ja neću zato što su zajedno. Dakle, sve to jesu normalna razmišljenja, ali u jednom momentu moramo napravimo korak nazad i kažemo, čekaj da ja živim.
Da li ja živim u zemlji u kojoj svaki dan gledam na naslovnim stranama kako samo što me nije napao NATO, samo što me nisu napali Albanci, samo što nismo zaratili s Bosnom, samo što nismo s Hrvatskom zaratili, svi nas mrze, evo opozicija, 97 bezbednostno interesantnih lica bija nekog tamo po Jajincima. Da li je to život? Da li penzioneri treba da troše svoje dane koje su zaslužili radom i platili tu penziju, dakle da troše na tužakanje s državom i na čekanje popusta na smrt, suštinski to je ono što su im dali, ili da imaju svoje zarađeno da troše sa unucima, sa sinovima, ćerkama, sa supružnicima, da uživaju u životu. To su razlozi zbog koji treba glasati. Ne zbog mene, Dragana ili Vuka, zbog života. Duboko sam uveren i sedimo ovde sva trojica duboko uvereni da država ima svrhu. Ta svrha nije promocija jednog čoveka i iživljavanje njegovih neostvarenih želja, niti bilo čijih. Ta svrha je briga o ljudima. I mi to, dakle, vidimo neku, u tome smo također saglasni, vidimo neku svoju suštinu i svoj smisao da u ovim godinama u kojima jesmo pomognemo da se povrati vera i u državu, i u institucije, i u politiku. Politika treba da bude bavljenje opštim dobrom. Nisu svi lopovi u politici, nisu svi naopaki. Treba da povratimo optimizam u naš život, treba da vratimo osmeh na lica. E, ako hoćemo osmeh na licu, ajde izađemo da glasamo, da ne pustimo po šesti put da nas nevidljivi Beograđani stave tamo gde oni hoće da budu. Gospodine Jeremiću, Narodna stranka je takođe od početka kampanje insistirala na tome da se napravi što širi front opozicije i ova vaša koalicija je dosta široka i daju se svakako najveće šanse na ovom opozicionom delu. Sva istraživanja govore da će ona biti najbolje plasirana. Da li i koliko ima prostora da se posle 5. marta i ovo što je gospodin Đilas, posle 4. marta, odnosno 5. ujutru, što je gospodin Đilas spomenuo, skupi tih 450.000 plus 1 i da se onda formira vlast u Beogradu? Ja lično verujem da hoće. Ja lično verujem da će ljudi izaći u velikom broju 4. marta upravo zbog svega ovoga o čemu smo pričali, zato što ako ništa, onda ih iznervira to kada siđu dole u ulaz i vide svežanj, očigledno lažnih listića koji su poziv za glasanje ljudima koji, oni znaju, naravno, ne žive u toj zgradi, ali i mnogo od toga drugog o čemu je pričao Saša i stvari o kojim je pričao Dragan. Ja verujem da će oni izaći u najvećem broju. Ja verujem da će Dragan biti novi, stari gradonačelnik Beograda, jer objektivno, ako pogledate ko se kandidovao to na ovim izborima za gradonačelnika, koji bi mogao da se približi po onome što predstavlja kao svoju viziju grada, kao ono što je uradio u prošlosti, onome što je uradio Dragan. Vi možete se ne slažete ili slažete se bilo kim od nas trojice, da se nekom ne sviđa Saša, da se nekom ne sviđam ja, da se nekom ne sviđa Dragan ili tako dalje, ali ako pogledate rezultate, jedini kandidat na ovim izborima za gradonačelnika koji je pokazao očigledni i opipljive rezultate u svom radu, to je Dragan Đilas. I sad zamislite da na našoj listi je Dragan Đilas na nekom 5. mestu, kao što je na 5. mestu gradonačelnik trenutni Beograda u okviru svoje liste. A da smo stavili, na primjer, na 1. mesto Dudu Ivkovića, da bi zamaglili činjenicu da je Dragan kandidat za gradonačelnik. Ta lista je očigledna prevara. Ta lista Srpske napredne stranke. Na njoj se kriju ljudi koji su imali katastrofalne rezultate u ovom gradu u poslednje 4 i više godine, pre svega Goran Vesić i aktuelni gradonačelnik Siniša Mali, čovjek koji u sebi obuhvata gotovo potpunu paletu negativnih osobina koje čovjek može da zamisli. I koja nas kvalifikuje za čuvenu listu. To je prosto nevjerojatno. Ja ne znam da li bih ja, ne da budem gradonačelnik Beograda, nego da li bi ja mogao da izađem na ulicu kada bi mi se dogodilo da izađe čuveni profesor Boško Mijatović i kaže, čoveče, ti si prepisao moju knjigu. I tvoj doktorat je zapravo moja knjiga i onda izađe sa stranicama knjige koje su reč da reč prepisane. Da ne govorimo o njegovim finansijskim malverizacijama, računima, da li ih ima 20, 30, ja mislim preko 40 da ih ima računa koje su mu ustanovili. Da ne govorim i o drugim stvarima zbog kojih se na ne naročito slavan način pominjao
u medijima. Evo samo taj da je prepisao doktorat, da čovjek od koga je prepisao, koji je par excellence poznati akademik u ovoj zemlji, Boško Mijatović izađe i kaže, evo ti, sa ovih i ovih strana moje knjige si prepisao. Pa ja ne bi više mogu da izađem na ulicu, a kamo li da budem gradonačelnik? Vi imate jednog poznanika u svetu kome se to desilo, da je samo jedan deo nečega... Jedan deo je pogrešno citirao čujeni Karl Theodor zu Gutenberg, koji je bio najmlađi ministar prvo odbrane, pa onda ekonomije u vladi Angere Merkel, čovjek za koga su svi mislili da će biti budući kancelar Nemačke, oženjen Bismarckovom praunukom, inače plemenitog porekla. I 10 godina nakon što je završio doktorat, ispostavilo se da jedna četvrtina stranice doktorata, koji je imao 460 i nešto strana, da jedna četvrtina doktorata nije bila pravilno citirana. Znači, on jeste napisao da je bio citat, ali nije napisao odakle je bio citat. I on je zbog toga podneo ostavku. I više ne živi u Nemačkoj. I ja kad ga pitam, on živi sada u Njujorku i mi smo se tamo i družili dok sam ja predsedavao Ujedinjenim nacijama, ja ga pitam, pa da li ti kad misliš da se vratiš u Nemačku, u politički život Nemačke, on kaže možda, ali sasvim sigurno ne za manje od 10 ili 15 godina. Ovaj čovjek sa prepisanim doktoratom vas gleda u kameru i ponovo se kandiduje za gradonačelnika Beograda s tim što ima, ne znam, neku Aju Jung ili nekog stručnjaka iz Tiršove, hirurga iz Tiršove, koji tu praktično glume kandidata za gradonačelnika umjesto njega. Mi smo bili vrlo pošteni i otvoreni kad smo napravili koaliciju. Kandidat je Dragan Đilas, on je broj jedan zato što je najbolji čovjek da vodi Beograd. Ljudi koji su na listi naše koalicije će zaista sedeti u skupštinskim klupama, odborničkim klupama u Skupštini grada Beograda. Što se tiče Narodne stranke, mi smo sa najjačim kadrovima izašli i ja verujem da će to biti lista oko koje će biti moguće napraviti većinu, naravno pod uslovom da građani 4. marta izađu u velikom broju i da podučaju jednu vrlo važnu stvar, da glasaju za one koji će sigurno preći cenzus. Ima 24 liste od kojih sigurno preko 2/3 neće preći cenzus. Dakle, uz svo dužno poštovanje svima koji kandiduju dobre ideje na ovim izborima, ne treba glasati samo srcem, već zajedno i srcem i glavom. Treba glasati za one koji će preći cenzus. Jer ako glasate za onoga koji ne prelazi cenzus, koji je u riziku da pređe cenzus, ogromna je verovatnoća da ćete de facto pokloniti svoj glas Aleksandru Vučiću i to bi trebalo da izbegnemo. Vi ste, gospodin Đilas, često pominjali da nemate ništa ni protiv koga sa te suprotne strane u ličnom smislu, ali da jednostavno drugačije vidite kako bi trebalo grad da se razvija od toga kako se razvija u prethodne 4 godine. Pa jedna od tih glavnih stvari o kojoj se priča poslednjih nekoliko decenija je i taj čuveni metro i vodila se polemika sa jedne strane kako vi zamišljate taj metro, odnosno vaša koalicija, a sa druge strane kako to zamišlja koalicija o koju predvodi Aleksandar Vučić i vi ste to nazvali metro koji vodi od nikuda ka ničemu. Kakve su šanse za taj metro? To je trebalo, dakle, da vi niste bili smenjeni, već je postojao neki projekat, ali tako? Već je počeli, pošto mi imamo još svega 20 minuta do prave emisije, da ne pričam previše o tome. Suština je da li posao rade neko koje je stručan, nije. Nije Dragan Đilas izmislio taj metro, počeo Brana Jovin sa tom studijom prve linije, pa došla ova ozbiljna grupa ljudi, pa u tekstu gospodina Vučića to sve piše, Vukana Vučića, naravno, ne od drugog. Da su bili ljudi iz Beča, stručnjaci iz Nemačke, iz Španije, francuska kompanija radila studiju, geološka istraživanja, sve urađeno. Dobili smo pare od Francuza, Vuk Jeremić je potpisao taj ugovor u ime kao ministar spoljnih poslova Srbije. 2016. je bio realan rok da na osnovu toga počnemo da gradimo prvu liniju, projektujemo drugu i tako dalje. Ali jednostavno to vam je nestručnost. Ja sam to pričao, ponovit ću još jednom tu priču na toj radnoj grupi kada je došao prvi put gospodin Vučić, kada dođe čovjek koga pošalje SNS, koje je sa one obale Dunava, posluga Jovičić, i oni kažu radna grupa za metrom, pitao za biografiju profesora Vučića i tako dalje, a ovaj pitao njega, ti, on kaže, ja sam radio za metro, pitao je za koji metro, on kaže, pa zovaju Krnjači. Znači,
Znači, čovjek je došao na radnu grupu za metro, misli se pravi hipermarket. Danas taj čovjek odlučio o nečemu u Beogradu. Znači, daj da se malo političari sklone. Pa ovaj most koji toliko pričaju, to je gospodin Hajdin koji je bio predsjednik Srpske akademije nauka. Ovdje smo naši druge stručne ljude. Znači, nismo baš mi političari toliko da znamo za svaku oblast, sve ima neko koji je završio neku školu, pa njega pitamo. Znači, znate kako, 4. mart je jedna šansa da svak uradi ono što je do njega, da se nešto promeni. Ja se vratio u politiku posle 2 godine na poziv i Sašin i posle Vukov. Nisam nikad više mislio se bavim politikom. Zaista, bio sam i gradonačelnik, bio sam i ministar u vladi, imao ponudu za premijera, zahvalio se i tako dalje. Ali ovo su takve vremena da svako od nas smatra svojom dužnošću da uradi što može. Evo, ja mogu da se kandidujem, da idemo zajedno, da pozivamo ostale, to da uradimo. A svako od nas može da uzme ovakvu olovku, popije kafu tog dana, ode, zaokruži. Verujte mi, kad se bude vratio i pogledao sebe, ugledao, reći ja sam za sebe, svoju decu, za budućnost radio koliko sam ja mogao. Ako to svaki Beograđanin bude uradio, mi ne treba da se brinemo za budućnost Beograda. Za sam kraj, evo pitanje za svu trojicu. Kakav Beograd očekujete 5. marta ujutru? Pre svega ću kažem, bit će mirno i neće biti bilo kakvih nemira, nereda i krvoprolića. Ne planirate ovo što se piše, ove velike ratove i to. Kao što ćete vjerojatno moći da vidite u izbornoj čutnji po društvenim mrežama od strane botova Srpske napredne stranke, bit će puno dezinformacija da nas trojica konkretno spremamo krvoproliće. Prema tome, hoću da kažem, dok još nije počela izborna čutnja, to nije istina. Dakle, ne sprema se nikakvi nemiri, neredi, krvoprolića. 5. mart dolazi posle 4. 5. marta ćemo prebrojati glasove i ja sam uveren da i pored svih tih lažnih fantomskih glasača koji će dolaziti iz drugih gradova u Srbiji samo taj dan da glasuju, da će i pored toga biti više pravih Beograđana koji će zaglasati za to da počnu promene. Ja očekujem da ćemo u vrlo kratkom roku biti u stanju da sazovemo prvu sednicu Skupštine grada, da izaberemo Dragana Đilasa za gradonačelnika i sve ostale gradske organe, a moje predviđenje da onda pre kraja godine dolazi do izbora na svim nivoima. Gospodine Jankoviću, kako vi zamišljate taj 5. mart ujutru? Ja sam predsednik pokreta Slobodnih građana. 5. marta Beograd će biti slobodan. Gospodin Đilas, vaša završna reč kao kandidata za gradonačelnika. Ja ću iskoristiti vaše pitanje, pa ću odgovoriti na isti način. Kakav je Beograd očekao? Očekujem sunčan sa temperaturom preko 10 stepeni i nasmejan. Sa ljudima, da im se vrati osmeh na lica i da kad pogledaju vide malo bolju budućnost. Eto, tako je očekao. Hvala vam još jednom. Poštovani gledalci, čuli ste sve što je trebalo da čujete u ovoj predizbornoj kampanji, bar kada je reč o našoj televiziji, televiziji Istine i emisiji Razotkrivanje. Ostalo vam je još nekoliko sati do predizborne tišine i dobro razmislite šta ćete i kako ćete raditi u nedelju. Nemojte da vas spreči nekakva kiša ili sneg da iskoristite svoje građansko pravo, ali i obavezu i da prošetate. Svakom je biračko mesto jako blizu. Imate 24 liste, dobro razmislite i dajte svoj glas, možda baš vaš glas opredeli ko će formirati beogradsku vlast. Hvala vam do sljedećeg četvrtka kada se ponovo vidimo. Posjetite našu stranicu @razotkrivanje sa Markom, gdje naravno možete ostavljati vaše komentare i postavljati pitanja. Svako dobro, prijetno.